slike i skulpture koje su nastajale u periodu od pre 5 godina do sada. Neke su malo starije, neke su malo svežije, pažljivim posmatraču će ta razlika biti jasna. Čini mi se da su ova posljednja dela jasnije u izrazu, kristalnija, čistija, ali to će prosuditi oni koji su u toku sa onim što već radim. Inače, ovo je moja treća samostalna izložba u Pirotu, jednu sam imala kao student u vreme magistrature, onda sam 2015. napravila još jednu izložbu, ovo je neka treća koja bi trebalo da bude zrelija. Kao što vidite, zastupljen je intenzivan kolorit na slikama, boje su od skale nekih jarkih do fluorescentnih. To nekako odgovara intenzitetu mog unutrašnjeg bića koji se menja u skladu sa nekakvim spoljnim uticajima. Gde pronalazite inspiraciju? I za ovu izložbu i generalno, kada govorimo eto, o umetnosti uopšte. Gde se pronalazi inspiracija za stvaranje bilo kakvog dela? A kad se kaže inspiracija, to deluje tako tako obeshrabrujuće, poražavajuće nekako. Mislim da se ta reč sve manje koristi u nekakvom rečniku savremene umetnosti. U stvari, evo, javila mi se ta misao koju je Picasso, u stvari, prvi izrekao, da inspiracija kao tako ne postoji, nego da je kreacija nešto što se dešava u toku samog procesa rada. Dakle, vi radite u ateljevu, radite, počinjete od nekih banalnih poslova, tipa održavanja alata, pranja četki, španovanja platna, i u tom procesu se rodi neka ideja. Tako da, mislim da je vaše pitanje bilo usmereno na nešto drugo. Fraktali, povezanost čoveka sa prirodom, rad na sebi, vizualizacija tih unutrašnjih procesa, mislim da su to ta neka prava polazišta iz kojih kreće ono što pokušavam vizualno da saopštim. Koliko je dela izloženo ovde, u pitanju su i slike i objekte, ako se ne znam. Tako je. Ovo je obično jako teško pitanje za umetnike koliko dela, zato što stvari malo drugčije sagledavamo, ali pošto sam pravila spisak, znam da je tačno 39 dela, uključujući slike i objekte, tako da tu informaciju sada znam. Radite i sa decom. Pa ajde, gde je ta povezanost sa tom umetnošću, slikarstvom i sa decom? Taj period razvoja dečjih crteža me intrigirao još iz studentskih dana, a dječji izraz me privlači celim bićem kao nešto što je najprirodnije, najspontanije, najiskrenije što se javlja u čovekovom biću. Dakle, dete od ranih nogu prvo uzima lopku i crta, tek kasnije progovara, tek kasnije stiče nekakve intelektualne veštine, da tako kažem. Tako da je deci taj likovni jezik jako blizak i jako ga uspješno upotrebljavaju. Iako ti njihovi radovi ne izgledaju uvijek lepo, oni pokušavaju da komuniciraju kroz njih i to je ta njihova vrednost koju pokušavam kao likovni pedagog da glorifikujem nekako, da podignem na viši nivo. A taj pedagoški rad sa najmlađima se uglavnom vezuje za rad Mode Art scene, udruženja koje funkcioniše i koje je veoma aktivno na lokalnom nivou. Tako da možemo da se pohvalimo velikim brojem tih radionica koje smo organizovali kako za najmlađe, tako za osnovce.